stigli smo u Kotor. Ja Kotor mnogo volim i mnogo me lepe uspomene vežu za ovaj grad. Tu mi je i drugarica, sa njom se družimo od vrtića, bukvalno. Ako se ja pitam, ovo je možda najlepši grad na celom svetu. Ima dušu, ima tu neku posebnu draž. I sada idemo do starog grada, da se prošetamo malo, da sednemo negde da popijemo pićence i da vam malo snimam. Pa se onda vidimo posle kad stignem na Muo od Milićevića. Malo prije sada neki lik pored nas i čovek mrtav, hladan, naručuje čenje. Ja kontram zajebala se, jer sam mislim u Kotoru i ustavi belog dana, ali ne ono mrtav ozbilj. Posjetim na Dunju koja je usred kopaonika, usred zime tražila morske plodove, a to je i dobila. Ovo je samo dobio pogled kao usti normal, da li si lud, če jeste definitivno lud, pošto je ustao i da čovjek traži dalje, kao što jede pučenje, 11 sati i sve otvora kul, definitivno ljudi nisu ne. A mi uživamo, pijemo mojito, CD-vitu. Aj, živjeli. Sad nam je lakše, ili da? Puno lakše. Namazala sam Maybelline Fit Me. Stavila sam ga umjesto korektora zato što su mi zgranuti svi korektori koje sam ponela svetli i pokazala se ok, nikde se nije skupio. Prekrio je taman onoliko koliko treba. Naravno ovo je lepo što si ja, to je make-up revolution, ono srce, highlighter ali bronzani i tako da je taman onako kako treba. Zadovoljna. Zagrljiv. Ljubav. Šta meni moja drugarica sprema za ručak? Lignice, punjene. Inače, kad me svi pitaju što ne imam drugo dete, ja imam drugo dete. Ovo je moja ćerka, najbolja na svetu, moja ljubav. I kad je bila mala beba, to je bilo pre 15 godina, ja sam nju čuvala i mazila i pazila i mnogo je bila nemoguća i nemirna i svašta mi je pravila i ludila sam zbog nje, ali je to najbolja devojka na svetu. Koja je porasla i koju mnogo volim. Oh. Ljubav, emocije. Kako Ognjen kaže, ovo je nađeno minino dvorište. Došli smo na pontu i sad ćemo malo da se kupamo, da uživamo. Vi ljudi nemate pojma koliko sam srećna što sam u Kotoru. I tek sad vidim koliko volim Kotor i koliko ga volim najviše na svetu. Tamo se rade apartmani. Moja Mina i u stvari Milićevići
ih sređuju za sledeću godinu i tamo ćemo da letujemo narednih godina, nadam se dugo dugo, posle da vam snimim kako to sada izgleda u pripremi, a nadam se da ću uskoro da vam snimim sve kompletno i bit će stvarno prelepi apartmani, ponta i plaža je 50 metra i ovde je najlepše na svetu. Najlepše na svetu, razlika je od Budve, velika, ja najviše volimo Kotor. Da, bestije. Idi skači, ajde. Čega je? Hello! Hello! Mani pa je maske! Nađo, ćeš da nas primiš da živimo ovde. Naravno. Ljudi! Znaš li da te volim najviše na svetu? To znam, preselite se odmah. Došla sam sa kupanja i mislim da je voda nikada lepša, banja je koliko je topla, prelepa je. Sada sedim na terasi i pokazat ću vam pogled i ona svakog jutra tokom godine mi šalje pozdrav sa ove terase i bukvalno skoro po 365 dana u godini imam slike ovog pogleda ovde i ove. A sada ću vam pokazati gde ću da letujem sledeće godine i narednih 10. Sada se apartmani rade, ali bit će prelepi. Će isto biti na Kotor Stari Grad i na more. I ja ovaj muo volim mnogo, mnogo, mnogo. A sad je vreme da vidimo da li je stigao ručak i da li je Mina najbolje domaćica. Prvo snimim ručak, punjenje lignje. Mina sa čim? Sa lignjama. Lignje punjenje. Tanji sastojak. Tanji sastojak. Milene Milićević. Počela sam da lupam koliko sam gladna. Niko nam slučio da bi to me zanje. Uživanci? Da. Eno ga svetli. Grupci. No, jesam li? Opet me slikaš kako snimam. Da. E, neka sam i ja tebe snimila. Slučajno da me nisi postavila nipu. Evo je. Nećemo se tako igrati. Ne!